Negde posle danas časova ovde sam ispred rampe, krenuo sam u ulicu Visočki put. Tamo su počeli radovi, izmeštaju se i višnjaci. Dakle, obećanje koje je Dušan Mijuk dao u razgovoru u gradskoj upravi se ispunjava. Projektant je, ajde da tako kažem, ispravio svoju grešku i nadam se da su radnici Trejse već uveliko na poslu. Nataša mi je javila da se i višnjaci pomeraju.